Kako su ti očekivanja utakmice večeras? Pa kao i uvijek nadam se da će Zvezda pobediti i to preko 10 razlike. Mislim da je ovo odlučujuća utakmica za neka nadanja za prolazak u top 8, ali mislim da će momci biti spremni i da će se potruditi da pobedimo večeras. Da li će da bude nekih incidenata, šta misliš? Mislim da ne, zato što i ljudi su shvatili sad posle svih incidenata da samo štete klubu i da klub plaća tu kaznu. Bolje da dođe da bude sportska atmosfera, da se oni uplaše od navijanja, nego da se naprave neki incidenti koji će klub snositi posledice posle toga. Očekujem da pobedimo sa mnogo razlike i da se na taj način sportski osvetimo Galatasaraju. Pa samo pobjeda i pobjeda, nema ništa drugo. Će da bude incidenata večeras neki? A ne verujem, neće, nema gostujućih navijača, nećemo zbog kluba, neće. Pobjeđujemo 100%. Će da bude nekih incidenata, šta misliš? Ma neće, mi smo normalan narod. Dobit ćemo, naravno. Ima dobru ekipu Galata, ali Zvezda je bolje. Pobjeda sigurno. Pa očekujem da bude sve, da atmosfera bude kao i uvijek vrhunska, nadamo se da neće biti incidenata i očekujem naravno pobjedu. Pa pobjeda samo, ništa više. Ali misliš da će da bude incidenata nekih? Pa ne verujem, ne bi trebalo. Kako su vam očekivanja od utakmice večeras? Velika, dobro navijanje, prvenstveno, a rezultat bit će dobar. Ali misliš da će Zvezda da pobedi večeras? Naravno, ne bih došla da ne mislim tako. Ovo će biti najbolje navijanje ikada na svetu, znači. Zagarantovano. Samo pobjeda, Turci, magla, gas, čao.